Opa, evo nas ljudi. Dobrodošli ljudi u moj novi video. Dobrodošli svi. Ajmo sad. Samo nesi tepih od... Eto. Ajmo sad. Ajmo da iskidamo. Ja mi ulazim. Šta se dešava? Ajmo ljudi, gde ste? Upadajte. Idemo da pecamo. Idemo da pecamo. Evo, časkanje uživo. Možemo da krenemo. Možemo da krenemo, ljudi. Znači, idemo, ovde ćemo pecati. Evo, ovde. Znači, videli ste. Opa, evo ga Petar, brate. Pozdrav, Petre, dobrodošao. Dobrodošao, znači, evo, došli smo. Evo, sad ću vam pokazati šta sam uhvatio. Znači, juče sam uhvatio šarana od 680 grama. Evo ga i Mateja. Pozdrav, pozdrav za sve koji dolaze. Dobrodošli, evo ga i Mateja. Idemo sad da izgrmimo sa streamom. Imamo da izgrmimo sa streamom. Pogledajte ovo, šaks. Kakav je šaran, a? Ha, dobio sam ga na kukuruz. Kad će FS? Brate, na trovu ćemo FS. Ovde ćemo pecanje, a na trovu FS, tako da prebacit ćemo se na trovo posle. Znači, prvo ćemo da pecamo. Evo, još je mrak, sad će da svane za nekoliko minuta. A za to vreme mogli, evo, da vam pokažem, ovo sam sve juče upecao. Znači, na trovu. Na trovu sam pecao i ovo sam sve upecao. Tako da, odlično. Kad će klip pecanje u real life? Brate, bit će, još malo, za koji dan? Za koji dan će izaći? Sutra, preko sutra, ja mislim da će preko sutra. E, tako, ajmo sad da uzmemo štapove. Znači, uzet ćemo, sad pecamo na plokove, zašto nemamo, nemamo najlona, zašto mi pokidala jedna veća riba sve. Evo, znači, metar dubine, to je već namešteno. E, sad gledajte ovo. Ovde, tako, ajmo još malo ovde. Ovako, to. Evo ga, sad samo, sad možemo, opa, ne, to. Idemo malo nazad. Dobro, jedan plok je stavljen. Pozdrav, Duksa, pozdrav, braća, brate, mister braća. Evo ih, mister braća, došli su. Sad, uzet ćemo i ovaj bambus. I na bambus ćemo da pecamo, sve na kukuruz pecamo, tako da... Čekamo veće ulove. Čekamo veće ulove da možemo da ih prodamo i da kupimo štapove. E, gledajte sad ovo. Ovde pored trske, tu, tako je. Evo, vidite šta sam uradio. Odlično. E, morat će ovako da držim, znači bit će ovo ovde na štapu. Gde si Dule, gde si Milane, brate? Pozdrav za sve, ljudi, pozdrav za sve, svako ko dođe, dobrodošao. I opalite like, ajmo svi opalite like na stream. Opalite like, tako je, svi udarite like, ajmo. Ajmo odmah, znači, da izgrnimo sa lajkovima. Sad će i prva riba valjda da udari. Ne znam, vidjet ćemo. Čekat ćemo u ovom streamu. Pa ćemo vidjeti da li, kada prodamo sve, da li ćemo imati, da kupimo štap koji hoćemo. Znači, ja želim da uzmem neki baš dobar. Tako da pecat ćemo, treba će nam baš dosta ulova da bi sakupili za taj štap Silvera. Silveri su pare s kojima se kupuju u prodavnici u ovoj igrici. To nama treba. Gde si Dule? Gde si Milane? Milane, pozdrav, brate. Ajmo. Ajmo, ljudi, upalite like. Ajmo, upalite like. Šta je ovo dva lajka ima? Pozdrav. Ide pecanje. Ide, Davide, pozdrav. Veliki pozdrav, dobrodošao u stream. Evo, sad sam upalio stream, sad će da svane, pa danju ide bolje riba nego noću. Juče mi isto uveče udrila ovako, znači, na trovu sam streamovao i udri mi uveče i nisam mogao da izvučem. Znači, otkači mi se... Evo ga, gledajte sad ovo. Trza. A krenu i oba da mi trzaju isto vreme, onda ne znam gde će ljudi. Znate koliko je zeznuto to? Evo ga, tu je. Ajmo, ovo je šaran. Je li šaran? Nije, babuška. Babuška pola kile ljudi. Gde si Aleksandre, pozdrav brate, dobrodošao. Dalibore, gde si bre, pozdrav svima, dobrodošli ljudi u stream, evo uhvatili smo babušku pola kile.
Babušku pola kile smo uhvatili, juče smo i šarana dobili tako. Opa, evo ga. Znači ovo mjesto je dobro za babušku. Evo, ako približimo malo. Ne, ne valja, previše daleko. Evo, ostavimo ovdje. I čekam, ovaj ovdje pored ove trske, isto na kukuruz, čekamo ga bliže i čekamo dalje. Metar dubine. Kako se zove igrica? Russian Fishing, brate, piše ti u naslovu streama kako se zove igrica. Aleksandar Trajković. Ajde, nek je sretno. Ajmo ljudi, sad moramo da pokidamo. Ajmo, palite svi like. Ajmo, svi upalite like. Znači, evo, već prva riba je udrila. Evo, sad će da svane. Za 5 minuta... Evo, za 5 minuta ima da bude dan i onda ćemo pecati ceo dan. I morat ćemo da napecamo ribe, da kupimo novi štap za dubinjak, za karp, da pecamo šarana. Jel kastim, brate, kastiš... Evo, 5 minuta kastiš, brate, dobrodošao. Dobrodošao na stream, Davide. Ajmo sad da iskidamo stream. Možemo mi ovo. Možemo. Ajmo, nek opali neka riba sad. Čedina pesma, da, daj ribu, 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 daj ribu. Ajmo, ajmo, babuška od pola kila je već udarila. Izvukli smo je, op, evo ga, op, evo je. Evo je ljudi, na bambus je udarila. Op, evo nešto je ovdje, opa, šta je ovo? Opa, evo, crvenperka 327 grama. Ajmo svi like, tako je. Ajmo svi like, zabacujemo opet. Ovdje. Nije dobro, nije dobro, ja hoću, zavacim kako ja hoću, sad ćete vidjeti. Opa. Op, e, sad ovako ga privučemo ovdje, pored trske, e, to. I sad spustimo. E, to, pogledajte ovo kako sam ih zabacio. Tako treba se peci u real life-u. Znači, jedan bliže, jedan dalje. I da se kida, i da se kida. Ajmo, palite like, šta je ovo, 4 lajka, ljudi. Opa, evo ga, trzaj ovaj. Evo ga, ljudi, krenula je riba. Krenula je riba, ljudi, samo da ne krenu, da trzaju oba u isto vrijeme. Juče mi na trovu trzalo oba, vratite mi. Zapratite me na trovu, moderatori, ajde, ima neki moderator ovdje. Petre, ajde pošalji ovaj link od trova, zaboravio sam da ga pinam. Ajmo. Posle idemo da igramo farming simulator na trova. Ajde, ajde, evo, sad će da opali, ljudi. Sad će da opali neka baba. Ili šaran, juče smo imali jednog šarana. Ajde, ajde. Nije tu još, nije još na udici. Sad će, evo ga, ajde, sad nek padne plovak. Ajde, nemoj to da radiš. Sad će. Evo ga, vidite, priprema se. Čapka kukuruz, znači na kukuruz pecamo isključivo samo na kukuruz. Neću da stavljam ni gliste ni ništa, znači kukuruz je zakon. Znači na kukuruz mora da opali. Sad ćete vidjeti. Ajmo bre. Ajmo svi like, tako je, ajmo svi like. Op, za malo da izvadim. Nisam pinao ovaj link, brate. Ne znam šta da radim. Desi Mestru Gaming, pozdrav brate, dobrodošao u stream. Brate, ja te gledam na televizoru i kosim travu u FS 19. Ajmo sad. Sačekajte, ostavit ćemo ovako, samo da izreklamiram ovo na YouTube kanalu. Znači, opa. Šta je bravo, šta neće? Ajde sad. E, sad čekajte, sad gledajte sad ovo. Dobro, vi nećete vidjeti, ali ide, samo da bacim reklamu na Dule Manager kanal, da dođe još ljudi. Evo, 9 ljudi, ljudi, pozdrav za sve. Veliki pozdrav za sve. E, sad ćemo da šerujemo live. Ajmo, 5 lajkova, upadajte svi like, ljudi. Upadajte, pecamo šarana. Tako, i sad ovako da nađem trolo, samo da trolo pinujem, ljudi, to je to, to sam trebao prije live-a, ali ajde. Ajde sad, čekaj. Tr, to, e, to. Znači ovdje isključujem, dobro. Evo ga, sad ću ljudi, minut samo,
Ni minut. Odmah. Dobro. I to ovdje. Paste. To... To je to. Možemo da nastavimo. Možemo da nastavimo. Evo smo jači nego ikad. Evo smo. Opa, da vidimo je li je tuklo nešto. A? Evo ga ovaj. Evo ga ovaj. Ajmo. Ajmo sad. Opa, evo je, tu je riba, ljudi. Upecali smo. Op, op. Babuška, 174 grama. Ajmo sad opet. Tu. To. Ja mislim da mi je juče ovdje... Da, ovdje mi je udrio šaran. Tu, pored trske. Blizu. Ovaj moramo da izvadimo. Da zabacimo malo bolje. Pozdrav, Menstru Gaming. Dobro, to se pročitali. Ajmo sad. Op. Op. E, tako. Da vidimo, jel to taj? Nije, ja mislim da ima još jedan vamo, pa da. Tamo imaš jedan splav. Sad ćemo da imamo i na taj splav. Da premjestimo štapove, samo da izvučemo još neku ribu. Tamo imam više mjesta da se šetam. Pozdrav, Nenade, pozdrav, pozdrav. Evo ih ljudi dolaze, gdje si, evo me, brate, pozdrav, bre. Ondrej, brate, pozdrav, dobrodošao u stream. Evo, stigao sam, kaže, evo ga, trza ljudi, trza, ajmo sad, ajde sad da ga nabodemo, vrije, neki šak da udri. Pozdrav ljudi za sve, dobrodošli u stream, zapratite me na trovu, imate pinovan link. U chatu imate pinovan link, posle idemo da igramo farming simulator na trovo. Da znaš da te brate. A, važi, brate, hvala ti. Hvala. Ajde, vidite što trza, sad će da ga zabode. Op. A, nije bila tu. Za malo, opa. E, ovako. Ovako, privučamo malo, e, to. Privučamo, e, sad ću da izvadim. Izvadim, gledajte sad ovo. Idemo na ovo mjesto vamo. Ovdje bolje, ovdje imamo više mjesta da se šetamo. E, ovako, sad zabacujemo ovaj. Ovako. Ovako, idemo i brži po onaj, da nam ne udiri slučajno. Tako. Idemo ovamo da promijenimo mjesto, znači na ovo mjesto ćemo pecati. Ovdje smo imali dobre ulove, evo ga, to. Vidite sad ovo. Opa. E, ovako, ovdje. Ovdje blizu. Ali, kada udri će. Znači, odavde. Čekamo, sad. Mora na neki da opali nešto veće. Mora. Nije se dobro zakačila. Pa da, brate, nije. Evo ga Matija, brate. Dobrodošli svi ljudi u stream. Opalite svi like, ajmo. Znači, izlajkujte stream. Ajmo, 8 gledalaca. 8 lajkova, možemo mi tu, opa! Evo ga. Trza. Sad će kontra da se lupa, ljudi. Ajmo, evo ga. Evo, blizu je da se uhvati. Kad legne plovak ili kad ga zavuče, tu je. Op, evo je, tu je. Ne, nije, a krenuo je da... Evo ga, brže. Brže. Ne, taj, brate, mili, sad će mi ode riba tamo. Gle. Aaaa, brate, imam i ode ribu, brate. Evo ga, du, dobro je, stigli smo, za malo. Ja sam došao 5. like. Opa, ajmo. Brate, slabo nešto ovo sa lajkovima. Bilo je bolje pre neki dan. Op, evo je, tu je, ljudi. Opa, ali neka mala. Evo, 144 grama trvenperka. Sad ćemo da vidimo ovdje da povećamo dubinu. Gledajte sad ovo. Evo, povećavamo dubinu na 1.08. Na metar, evo, na metar. Znači, čekamo šaksa. Šarana čekamo. Tako mu ja tepam šaksa. Evo, ostavljamo štap. To. Uzimamo ovo, vadimo. Nisam lepo zabacio. Gdje ste ribe?
Evo, opa. Opa, e sad ovo za ovako, e to. Odlično. Evo i brate, imali smo već babušku od pola kile. I tu neke manje, ali juče sam upeco šarana od 800 grama, tako. Opa, 10 gledalaca, pozdrav za sve ljudi. mora do 1000 lajka, ma de do 1000 si lud. Nema šanse. 30-40 lajkova, to mu je granica. Granica sad u zadnje vreme. Opa, samo da vidimo kako je najpreglednije i vama i meni. E, ovako. Ja mislim da je ovako bolje. Tako je, tako je. Ovako je najbolje. Ajmo ljudi, opalite svi lajk. Ajmo, opalite lajk, prelazimo, da pređemo ovaj... 10 lajkova. Ajmo, opalite lajk. Da pređemo tih 10 lajkova, pa idemo na 20. Moramo da izdominiramo ovaj stream, bar da pređe 40 lajkova. Svi slažete sa mnom. Znači, pet samo, posle idemo na trovo da farming simulator igramo. Biće svega. Biće svega. Ajmo sad, šta se dešava sa ovom ribom, brate? 6 sati ujutru, sad bi trebalo da tuče. Sad bi trebalo da tuče. Gle, kiša pada, brate. Ja tamo pokosio travu, ono kiša krene. Za dva dana ću opet morati da kosim. Opa, evo ga. Evo je, tu je ljudi. Tu je riba. Op, op. Ovo je baba neka. Baba, 560 grama. Tako je, bre. Vidite ovo. Haha. Tako je, bre. 560 grama, bre. To. E, sad. Spustimo. Dobro je. Sad čekamo oni tamo da tuče. Moraju da, samo da pročitam komentar. Šta 40, palite, ovaj čovjek se trudi, ne zna više šta da radi. Mora 50 lajka, ajde svi. A, hvala ti, brate, na podršci, ono, trudim se na sve strane da stignem, ali... Šta ćeš? Što su povučene poruke, Aleks? Aleksa, šta to bi? Pozdrav, brate, znači, hvala ti na podršci. Sutra neću moći da idem na pecanje. Moram da idem u Zrenjanin da, po ličnu kartu. Pogrešno napisao, aha. Moram da idem u Zrenjanin po ličnu kartu, jer mi je istekla bila prošle godine, nisam je obnovio. I sad, kad budem se vratio iz Zrenjanina, onda ćemo da streamujemo, a preko sutra moram da idem na pecanje, tako da... Dopunim neke klipove, imam nezavršene klipove. Imam samo prve delove. Ajde, FS19. Na YouTube-u, a ne samo na trovu. Brate, na trovu ću, zašto na YouTube-u ću sad samo pecanje. Znači, samo pecanje na YouTube-u i onda ću vas prebacim sve na trovu. I onda ću, opa, evo ga trza, istina. Opa, evo je, tu je. Opa, nešto je ovo već. A, jeste, baba. Au. Opa, 900 grama, bre, babuška. Ste videli ovo? Gde si menadžeru, gde si Stefane, pozdrav, dobrodošli svi. Au, kaka baba, bre, opalila. Ajmo sad, tako je. Kreće riba da radi. Au, imamo babuška, već ljudi dosta. Opa, čekaj ovako. Ajde, iš malo nazad. To. Opa, evo ga i ovaj. Evo ga, trza i ovaj, ljudi. Ajmo, uhvati se. Uhvati se, kontrol odmah ti lupi. Nemoj oba da mi krenu, da mi trzaju isto vreme, neću znati gdje ću. Pozdrav, Emile, pozdrav, brate, pozdrav, dobrodošli svi u streamu, opalite like, znači da izgrmi ovaj stream. Op, evo je, tu je. Ali, juče sam imao baš ogromnu ribu, evo je, ovo je, crvenperka, 445 grama. Dobro, nije loše, ali čekamo šarana. Šaran je nama cilj, ljudi. Evo ga, zabacujemo opet. To. Čekaj, ovako, privučemo malo. To. Privući ćemo. Dobro je. I da spustimo na držač. A ovaj ovdje moram da približim. To. Odlično. Odlično je, ljudi. Ajmo, ljudi, opalite svi lajk.
upalite svi like, ajmo pređemo vreme tih 10 lajkova, šta se ovo dešava. 20 minuta stream, nešto se izmenilo, znači prošli stream, 5 sam jeste iskidali, ajde i sad, brate. Lepe babe, lepe, lepe babe. sad čekamo Šarana. Evo vidite, juče sam upecao Šarana, evo gledaj, pogledaj to. Danas sam već upecao 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 riba sam sad upecao, od kad sam upadio stream za 19 minuta. Evo ga Šaran, juče sam upecao Šarana od 678 grama. Tako da ide riba, a i otkačio mi se juče jedan veliki isto, nisam mogu da ga izvučem. Na kukuru sam pecao i udari mi isto na ovo mesto, na ovaj crni štap. Na ovaj crni štap mi se otkačilo, a ovog Šarana sam izvukao na bambus. Tog od 670 grama. Na bambus. Tako da ljudi, ide riba, odlično je. Kako je, brate, odlično, ono, evo, radi se. Malo pre sam kosio neku travu u kući. Sad rekao, ajde da palim streamove, prvo na YouTube-u pa na trovu. I, sutra, brate, idem u Zrenjin po ličnu kartu, pa kad se vratim, palim opet streamove, preko sutra idem na pecanja. Znači, moram, od preko sutra krećem na pecanje, evo ga trza. Od preko sutra krećem na pecanje, ljudi. Na zbiljnija pecanja, idemo da čekamo samo Šarana, u real life-u mislim. Ide riba, ide, grize, to je dobro. Znači, juče nije išlo ovoliko, kao što danas ide. Pozdrav Luka, brate, pozdrav, dobrodošao u stream, opali like odmah. Da izdominiramo. Ajmo sad. Ajde. Op, evo je, tu je, ljudi. Opa, a neka sitna, šta je ovo? 136 grama, ajde. E, ček, op, ajde sad. Opa. Dobro, sad je privuče malo, op, to. Tako, i stavim ga na držač. E, tako. Stavimo na držač i čekamo. Čekamo da opali šaks. Opalio sam like, ne brini dule. He, hvala ti, brate. Ajmo, prešli smo 10 lajkova, idemo na 20. Evo ga trza ovaj. A ja. E, sad, gledajte koja preciznost ovde treba da zabacim između. Opa. Dobre. To. Evo ga, stavljamo ga. To. Kako zabacujemo, bre. Ajmo sad, koji će pre da trza? Zezno sam se, ranije sam povukao. Pozdrav za svih 10 ljudi koji me gledaju. Pozdrav ljudi, evo 11, dobrodošli svi u stream. Dobrodošli svi u stream, idemo na 20 lajkova, ajmo. Dole, ja sam iz Zrenjanina, aha. E, evo ga trza opet, šta se dešava ovo ljudi, gledajte koliko radi riba. Ovo nije normalno koliko trza. Ajmo sad, ajde. Zagrizi. Aaaa, vidite šta radi. Moram preglednije malo plokove da uzmem, onako neke crvene, ali prvo mora se zaradi. Hoće kupim za Šarana, za dubinjak. Znači da pecamo Šarana, imao sam taj štap, ali pokidao mi je sve, Šaran udario je i kraj, nema ga više. Pokidao mi neki Šaran, udario je, izgleda je bila kapitalni ulov je bio. Koliko imaš godina, opa, evo ga, ja pročitam, pozdrav Mateja, pozdrav. Imam 22 godine, vrati. 22 godine. E, tako, da otkačimo. Ja da otkačimo, da ga stavimo na držač, to sam mislio. Ovako imamo pregled na sve štapove. Već trza. Au, ljudi, već trza. Ja ne mogu da verujem. Samo što sam zabacio. Da li je realno? Ovo neka sitna izgleda. Neka sitna. Prodaj ribe, hoću. Op, evo je, tu je. Opa, vidi to. O, baba. Baba, 397 grama. 395 grama, ja, 397. Ajmo sad. A ovaj stoji u trsci, znači čeka tu šaksa ili neko veću babu. Znači ovaj mali bambus. Ajmo sad, nula, to. Tako je. Ajmo. Evo ga Emil. Emile, ti si iz Zrenjanina. Prodaj ribe, koliko imaš godina, dobro, pozdrav, dobro, to se sve baroče, da ako ne prodaš, na vreme smanji se cena, au, nisam znao, brati, evo, od juče nisam prodao ribe, znači, evo, pogledajte koliko imam ja ulova, evo, ovo je juče i danas. Da, au, a sam se zeznao, smanjuje mi se sad cena. Ići ćemo, to se u
Fishing store-u valjda prodaje. Koliko ćeš streamati, brate, na YouTube-u streamam 2 sata, a idemo i na Trovo i tamo će još 3 sata. Evo, 15 gledalaca, pozdrav ljudi za sve. Znači, posle idemo na Trovo da igramo Farming Simulator. Zapratite me na Trovo, imate pinovan link u chatu, vidite odmah, piše Manager Game i imate link od Trova. Uđite, zapratite me, ko nije. Shop gde si prodao tuto... Aha, dobro, dobro, znam, prodavao sam ja. Op, ajmo sad, evo ga trza. A ovaj mi je ušao u trsku, op, evo ga, tu je riba, tu je. Opa, ajmo. Op, op, op. Idemo, babuška 330 grama, dobro, nije loš. Nije loš, ljudi. Ajmo sad ovog ćemo, sad ćemo ga ovde, ovog moramo da izvadimo. Nemoj da mi spamuješ to poruku, neću da ti izgovorim, znači ne zanimam. Ajmo sad, to. Ovako, malo promenim ugao. Čekaj, odavde ćemo da stanemo. To, odlično, odlično. Odlično. Ljudi, 11 gledalaca, ma da. Ide gas. Ajmo sad, izgrabite svi sa lajkom. Ajmo, svi, upalite lajk. Znači, evo, 12 gledalaca, 13 lajkova. Upalite lajk, ljudi, idemo na 20 lajkova, ajmo. Upalite lajk. Upalite taj lajk. Ajmo. Uh. 14 gledalaca, pozdrav za sve. Ko ti spamo? Ma Emil. Emil mi, brate, pita me. Opa, dva. Oba mi trze. Au, ovde neka veća, ljudi. Na bambus. Op, op. Au, pogledaj to. Ajde. Opa, 961 gram. Kip. Eno ga trza mi, onaj plovak, op. Au, ne mogu da stignem. Ajmo. O, evo je, tu je i ova, brate. Au, a ovde sitnije. Kako je krenula riba, ljudi, radi ekstra. Kip. To, ajmo sad bacamo. Tako je, bre, krenula je riba. Krenula je riba, ljudi. Udara na sve strane, samo da pročitam neki vaš komentar. Dule, imam 10 godina i pecam vrliča na karašu. Aha, odakle si ti? Koja ti je najveća riba u stvarnosti? Brate, štuka, 5,5 kila. Dobro. Bolje idi probaj odmah ako se smanji cena, džabe ti sve. Dobro, ide gas, ide riba. Ide riba, brate. A to mi je sad... Da li da ostavim štapove? Ajde, ostavit ću ih. Idemo da prodamo, ljudi, brže. Brže idemo da prodamo, znači, samo da... Da li je ovde? Ne, ovo je market. Ovde nije ni ovde. Evo, u ovoj plavoj kućici, ja mislim da je. Ovde se prodaje riba. E, ovde, e. A nije ovde. Nije ovde, se kupuje pribor, brate. Ovamo. Ajmo sad, iz Borče sam, pozdrav za Borču. Luka Fishing. Ajmo sad, znači idemo ovako. Idemo ovako, prodajemo ljudi, samo stvirsko me prodajemo. Pogledajte ovo, znači babe, moramo da požurimo, zašto? Udrit će mi tamo neki šaran, polomit će mi štap. Dobre, evo ga šarana smo prodali. Opa, ide, znači zarađujemo. Već 16 silvera, ajmo. Tako je. Idemo bre. Dule, peci na hleb. Nema ništa od hleba, brate, samo na kukuruz, veruj mi, ovo sam sve na kukuruz povato. I na kukuruz mi se dešavali odskače i ono, ekstra ono. Evo, 26 silvera, odlično ljudi. Još 20 silvera i kupujemo štap za šarana, brate. Jao, jedva čekam. Ne štap, nego najloni štap. Opa, ovaj mi se uvatio. Vidite šta je uradio, odvukao ga skroz tamo. Ajmo sad. Opa. E, stanite da vidimo ovo.
Da povećamo veću dubinu, možda se javi neka veća riba, ljudi. Dule, peci na hleb. Dobro, ajde, pozdrav! Pozdrav, Dule! Šta u pecu, brate, jesam kako nisam. Opa, ajmo sad ovo. Čekaj, čekaj. Ajde, evo, evo ga, brate. Trza, trza. A, ja. A, uplašio sam je, brate mi. Da li je realno, brate? Da li je realno? Ajmo sad. Ajmo sad, moramo da zabacimo, evo riba, brate, pa evo je, ali se otkačila. Ajmo sad da zabacimo malo dalje, opa. Ne znam, ima dubina. Aha. Nema dubine, ljudi, ovde, znači moramo tačno na metar. Ne, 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 ne. Stani, bre. To. Znači, smanjujemo. Ja sam ga pretarao, idemo ovako na metar. 20. Evo ovako, 1,20 m dubina i sad probamo. E, ajmo sad. Tako je bre, ima. Ima. Samo privučemo malo, ovako, e, tu. To. To, kada uzmem štap u ruke da mi ne trgne kao malo pre. E, tako. Sad će da opali nešto. E, opalite vi like pre nego što opali nešto. Ajmo, idemo na 20 lajkova, ljudi. Opalite svi like. Ajmo. Svi like opalite. Ajmo, samo da skupimo pare, da kupimo ovaj, ne znam, pošto je najlon. Jer znate možda pošto je najlon? Da ne moram sad jedan do prodavnice proveravam, znate koliko silvera je najlon? Kod mene pada kiša, a kod tebe? Brate, nije malo pre bio neki mali, ono, pljusak, kratkotrajni, ono, da li je padalo pola minuta. I stalo samo i to je to, evo ga sad sunce, ono, razvedrilo se sve. Dobro, kako da dođem do Karaša na Malo jezero? Kako da dođem od Karaša na Malo jezero? Brate, ne možeš kroz tu šumu. Ne možeš kroz tu šumu, znači, zarasla je previše. Možeš ako hoćeš da ideš kroz Bagrenac i kroz Šiblje. Pa na Beden da izađeš, ali ne znam sad kako je tamo. Tamo ja mislim da je ovaj blato u šumi, zašto je voda bila skoro. Tako da moraš da... Ba bolje ti idi bedemom bre. Ideš putem normalno, što bi se provlačio kroz granje kada je tu sve blizu. Kod mene pada kiša, kod tebe... Čitam jednu poruku dva puta. Dobro, ajmo ljudi, ajmo! Ajmo, još dva lajka pređemo tih 20. Da pređemo tih 20. Mora nešto da se javi veće bre. Prodali smo sve. Ribe. Sad čekamo da vidimo da li će upaliti još nešto. Ja mislim da hoće. Ja mislim da hoće do mraka, evo tek je 1 sat u igrici. Tako da imamo do 9 sati je dan u igrici, tako da vidjet ćemo. Ajmo. Tuci, udri. Opa, evo ga. A ja, brate. Ajmo sad ovako. Zavacimo ga. To. To. Ajmo ovdje, ovdje, ovdje. Tako, tako, tako. Odlično. Odlično, sad ćemo da vidimo koji će pre. Ajmo, pišite koji će štap pre da udari. Jesi li čuo za se... Nisam. Nisam čuo. Ne znam, ne znam ko je to. Ajmo da opali nešto veće, da bude 10 kila šaran. Šans, pozdrav mi opali 10 kila šaran, ostavilo bi mi od štapa, samo lepo uspomeno, to je ručica od mašinice. Ajmo. Ajmo ljudi, opalite like. Opalite taj like. Brate. E, moram da idem da vidim pošto je najlon. Nekaj, ovdje idem u Trickle Store, to je vamo, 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 vamo. Moram požurim, požurim, samo da požurim, da vidim pošto je najlon pa da ga kupim. Znači ovdje, ovdje, evo ga ovdje, e, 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 ajmo sad. Idemo, najlon.
Rods... šta je rods, brate? To su štapovi. Čekaj, mašinjice. Najlon. Evo ga najlon. Opa! Ovaj može 16 kila. Aha. 12 košta. Ovaj može 16 kila, isto 12. Ovaj može 11 kila. 0,7. Znači, kupujemo ovaj. 7 libri, 8,5 libri, 10 libri. Aha, evo ga. 24 libri, ovaj, kupljen. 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 Dobro. E sad, idemo da vidimo ovako. Gledajte sad ovo, ljudi. Imamo, ja mislim da imamo, evo ga, štap. Sad dodajemo ovo, ne. Ovo ne, okej. Okej. Evo ga, evo ga. Tako je, bre. Dobro, to je sve stavljeno. Evo to. Evo ga, ljudi. Haha, evo ga, bre, dubinjak. Idemo, ovo je za šarana. Ovo je za šarana, sad ćemo da ga bacimo. E. Ajmo sad. To. Odlično. Odlično, ljudi. Sad, samo ga namotamo. Tako. E. Idemo malo nazad. Odlično. Odlično. Op, evo ga trza. Ne vredi ovako, moram ovdje da ga stavim. Evo ovdje. Tako, ajmo sad. Ajmo sad da izgrnimo, sad, evo, kupili smo i dubinjak, stavili smo, ja mislim da je kukuruz tu, jeste kukuruz. E, tako. Znači, moram malo ga privučem, e, to. Ha, nije dobro, nije dobro. Idemo ovako, ovdje. E, to. A, ajde, spusti štap. Ovo što mrzim ovo kad otvorim ovaj chat. Ajmo sad, spusti, spusti šta, brate. Gle, neće. E, sad može. Ajmo sad vidimo, jel trza nešto? Jel trza nešto? Jel se dešava nešto? Jedan glavni dubinjak zabačen je. Kao ne mogu da se pomerimo da... E. Sad ćemo da imamo koji će pre dopali. Evo, vidite, imate pregled na sve. Sad gledamo, sad čekamo, sad čekamo. E, samo da pročitamo nešto. Za baku prasta, čekaj, jesi čuo za, jesi, za, aj, a za baku prasta, jesam, brate. A misliš Sergej Pjajić? Dobro, čuo sam, ne znam, frizer. Valjda je to taj. Onda dole, jesi li bio nekada na jezeru? Pa ljubi. Nisam. Nisam bio. Nisam bio, ajmo sad bre da udari nešto. Ljudi, opalite svi like, da idemo na 30 lajkova, ajmo. Idemo na 30 lajkova odmah. Iz mesta, 200. Op, op. O, o. Zateže najlon ljudi ovdje. Aha. Ovdje je nešto, sitno, a? A ovo? Op, op. Ima nešto ljudi. Op, op. Nema ništa, brate, kako? Ajmo sad. Sad ćemo ga bacimo ovamo. To.
Tamo. E sad, da se malo zategnemo, ovako. Idemo malo nazad i sad. Ajde više. Kako ne možeš, kako ne možeš da ga staviš? Evo. A, trzali mi plokovi, garant. Gledaj kako je zategao. Strašno, ljudi, ne mogu da postignem na sve. Dule, nikada nemoj da držiš otpušten najlon na dubinjaku. Kada si spustio dubinjak dole, drži Y da zategneš. E, nisam znao za to, au, evo ga. Hajde. Nisam znao da se Y zateže, brate, ovo igra drugi put. Treći put igram u životu ovu igricu. E, tako. Čekaj, ajde, sad vam imam. Gledaj. Zadržim Y, kažeš i onda otkačim. A nije, aha. A, to je dobro. E, to, hvala ti, brate. Hvala, brate. Ajmo sad da prezabacimo ovo. Dok ti spuštim dole, šta? E, to. Ima li riba? Ima, brate. Prodali smo, napecali smo jedno 10 ulova već. 10 ulova smo napecali. I to lepih babuška po pola kile. Imali smo jednu i od 900 grama. Bit će ih još polako. Noću se javlja i šaran. Tako da... Evo, vidite, ovo ne valja ovako. Kada mi je na plovku zategnut najlon. Znači sad moram da izvadim pa da zavacim opet. Ajmo sad. Ovako. E, tu. Tu. E, gledajte sad ovo. Kada ja otkačim. E, to. Treba da bude takav najlon. Zašto? Kad podigneš štap. Gdje da vidimo, je li trza ovo nešto? Ništa. Ništa se ne javlja, ali tu kad udari. Pozdrav, bravo, brate, pozdrav, dobrodošao u stream. Pozdrav, brate. Ajmo sad vidimo da li će ribe da opali. Posle idemo da igramo Farming Simulator na trovu. Zapratite me na trovu, eto ga, pinovan link je u... Opa, jedno ga trza. Pinovan link u chatu. Evo ga, ljudi, spremite se za ulog. Spremite se da vidite šta je. Ajmo sad. Bar neko. Ajmo, palite svi ovaj like. Pozdrav za Stefana Cvetkovića, brate. Pozdrav, veliki pozdrav. Hvala što me pratiš i gledaš. Dobrodošao u stream. Nemoj da pišeš to u chatu više. Evo, trza mi, dva bloka mi trza, ja ne znam na koji ću pre. A, ovo ljudi, trzaju mi oba, ja ne verujem. Ajde. Evo je, tu je riba. Ajmo, evo je, baba. Opa, 365 grama, evo je. Moramo da zabacimo odmah, jednoga trza onaj. Ajmo, sad i ovdje da uhvatimo. A što dva dislajka? Ma neka, i treba da bude dislajkova. Nema veze. I treba da bude dislajkova. To me diže, ni ne znaju. Ajde više, vidite koliko mi trza više, već na onom bloku. Možda je šaram, on voli tako da pipka. Da pipka, pa kad zavuče, onda bude... Ajme ljudi, opalite svi like. Opalite like, idemo na 30.
lajkova. Ajde, ajde. O, koliko već trzu, ja ne mogu da verujem. Ajde, ajde. Da li je realno ovo? Vidite šta radi Ploko. Neće da se uhvati. Ajde. Neće pa neće. Ajmo da ostavimo. Da vidimo ovo je li trza. Ne trza. Daj, prestalo je da trza, ladno. Prestalo da trza. Evo 20, tako je, brate. Vuci, vuci, ma ne treba se vuče, brate. Nije da... Opa, evo ga, subscriber neki, da vidimo ko je došao. Sad ćemo da vidimo ko se učlanio u menadžer. Ajmo, da vidimo... Stefan! Stefan Cvetković. Cvetković ili Cvetković? Cvetković, izvini, brate, Cvetković. Hvala ti, brate, što si se subao. Dobrodošao u menadžer. Ajmo bre, opali taj dubinjak bre, šta je ovo? Dobre, zaradio sam za najlon ljudi. Prošli put šaran mi pokido sve, sad neće. Sad neće. Znači, sad ne može. Evo 20, ajmo na 30 lajkova ljudi, ajmo, gazimo. Evo 21 lajk, ajmo, gaz, znači... Da stignemo 30 lajkova. Opa, evo ga još jedan subscriber bre, šta je ovo, dolaze samo ljudi. Gde da imamo, ko je sad, ko je sad, ko je sad, ajmo bre, šta ne trza više ovde. Evo ga, Aleksa, Aleksa, brate, hvala ti što si sabao, dobrodošao na kanal i u stream, ako si u streamu, ja se nadam da jesu. Dobrodošao, brate, ajmo sad zabacujemo, bliže, tu ćemo, tu, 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 evo tako. Metar 20 je dubina na tom štapu, ovde je metar, na bambusu. Ajmo da vidimo, što ne opali ovde nikad, brate? Ovde nikad neće da tuče. Mogli bi da idemo da menjamo mesto isto. Šta vi mislite o tome? Ajmo. Ajmo, samo da udri nešto. Opa, još jedan subscriber, šta je ovo? Šta, ili kasnije ovo možda? Ili dolaze stvarno ljudi? E, ovako, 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 da imam pregled na sve. Pregled na sve da imamo. Sad ćemo da imamo koji će pre da opali. Opa, evo ga, Mateja, Mateja, brate, pozdrav, hvala ti što si subscribe-ovo, dobrodošao na kanal. Gde da vidimo, evo ga, 20, dobro. Probaj da baciš dubinjak tamo, blizu trske. Brate, ali nije to to onda, znaš. Nije to to, čekaj da vidimo ovamo, ili ima trsku, brate. A znaš šta kažeš, nego... Ne znam, glupo je tu onda, nije tu veći šaran, na primjer, od nekoliko kila, na primjer 10 plus, da ga tražimo, 10 plus. Sad ćemo da imamo, sad ćemo da imamo, možda udri i ovde. Znam da sam jednom išao oko celog jezera krug, kada mi se uvatio šaran, brate, pokidao mi sve. I nisam imao pare da kupim najlon. Čekaj, da stisnem prati. Kako da se subam? Brate, traktoraš? Čekaj, vidim, traktoraš, da li si nahranio kod dubinke? Brate, nisam. Nisam nahranio, zašto nemam pojma kako funkcioniše, tek treći put igram igricu. Treći put igram igricu i to u streamu. Vidjet ćemo, vidjet ćemo. Znači, javio mi se šaran i bez hranjenja, ljudi. Za malo mi otkine sve. Kako? Pa da, stisneš prati, da, stisneš prati, stisneš na zvonce pored i stisneš sve. I to je to. Ja sam juče, čekaj da imam malo trza, ne. Ja sam juče, imao sam šarana na plovak. Sve je iskidao, imao je 10 plus. Pa brati, meni je na plovku kidao. Imaš, u streamu ima, možeš da vratiš. Znači, ne možeš da izvučeš štap. Ne možeš da izvučeš štap, izgubio sam i plovak i udicu i sve. Ode sve. Kao da nikad nisam imao. Nešto riba sad stala, nešto neće. Možda bi trebali da menjamo mesto, ljudi, a? Jel hoćete da promenimo mesto? Pojedi nešto, au. Jeste, jeste, u pravosti, treba da pojedem nešto. Inventory, idemo ovako, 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 ovako.
drinku. E, to. Dobro je, dobro je. Iscrpilo ga pecanje, znači, koliko stoji već pored vode. Umorio se. Pojedi nešto, viš da zove. promeni nešto, izvuci. Opa, evo ga še jedan subscriber, sad ćemo da imamo ko je. Opa, ajmo, ajmo, izlazi, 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 notifikacija, još malo, još malo, još malo. Aha, Ondrej. Ondrej, brat, se subao. Dobrodošao, brate. Dobrodošao, brate, u stream. I na kanal. Dobro. Znači, ne vredi. Da menjamo mesto, ljudi. Opa, gdje da menjamo? Evo ga trza. Evo ga trza. Trza, trznulo je. Da, to je trznulo je. Sad ćemo da vidimo. Da li će nastaviti? Možda tu nema šarana, jebi ga. Ima, juče sam uhvatio tu kod trske 800 grama šarana. 786 grama, tako nešto. Ili 678, znam da je bio 700-800 grama šarana. Op, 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 evo ga, evo ga. E, ovo je šaran, ljudi, izgleda. Ovo je šaran, ljudi. Pazite šta vam kažem, on tako trza. On tako trza, to znam. To je šaks. To je šaks, gledajte sad ovo. O, o! Ajde! Opa! Ovde ima nešto. O, crvena perkica. Crvena perkica, 691 gram. Ma idemo bre, evo ga Nikola, da si li kupio iglu i fi, da skine. Igru ili free sam skinio. Ma gde da kupi, kad sam ja kupio igru, dakle mi pare za kupo. Nisam ovdje toliko. Brzo. Ajmo, a ovdje je trzao i ostavio, brate. A nije pipka još. Čekaj da imamo ovaj. Ovaj moram ovako da ga proveravam malo. Ređe. Ko čeka, taj dočeka. Tako je, tako je. Dobro je, dođe, dođe riba, ljudi. Vidite gdje je došla od... koliko je bila? 600 grama. Eto, došla je tu, blizu. Tako mi je šaran juče, tu pored trske, evo, tu sam ga vacio, tačno i tu mi se, tu se uvatio. Nije tamo. Ima tamo linjaka, ne znam, brate. Ne znam. Ne znam, ja nisam nikad ni upecao linjaka. Ko čeka, taj dočeka, jesu li kup? Ajmo, sad vidimo. Ajmo, pali na dubinjak, hoću da ga... Hoću da izvadim, da vidim da li je moguće izvaditi ribu. Kako izgleda to izvaditi na dubinjak, to još nisam vidio. Znam da mi se otkačila jedna, pokidala mi sve i iznervirao sam se bio. Ajmo. A trzao mi, oni plovak, brate mili, sad mi ništa ne trza. Ne znam zašto, ostavit ću ga, neću da ga diram. Imaš li zvonce na dubinjaku? Nemam, nemam. Gde si traktoraš, brat moj? Nemam, moram ovako da ga gledam, znači trzat će on, trzat će. Nemam signalizatore, šta da radim? Ajmo. Ajmo, koja kvota da udri bambusa, koja kvota da udri ovaj, kak zove, ovaj plavi? Šta vi mislite? Ja kažem da će udriti pre bambus. Bambus će opet da zavuče. A onaj dubinjak, ne znam, njega moramo da čekamo, brate, strava. Evo me, traktoraš. Dobrodošli ljudi svi, brate. Dobrodošli, ajmo, palite taj like, idemo na 30 lajkova, šta je ovo? Idemo na 30 lajkova, palite svi like, ko nije, palite like. Moramo da kidamo u streamu ima. Čekaj, ti jedini čitaš sve komentare, brate, pa imam vas malo, zato pohvatam sve. A sad kad bi bilo po 40 ljudi u streamu, brate, onda ne bi mogao, to bi letalo ako bi svi komentarisali. Onda koji stignem pročitam, pročitam, brate. To tako ide. Ajmo, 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 bre. Hoćete da menjamo mesto, pišite, ajde svi, ajde glasanje, hoćete da menjamo mesto. Čekaj, evo ga trza, evo ga bambus, ljudi, sam vam rekao da će bambus da trza.
Opa, evo ga, tu je, tu je. Ajmo sad Šara. Šara? Nije baba. Babuška je, babuška. Opa, 571 grama, sam rekao bre, menjaj. Samo što sam rekao, menjaj mesto, odmah je opadala babuška. Ovako. To. Sad ćemo uveče ćemo promenuti. Kad padne još mrak malo. Dobro. Ajmo sad. Meni, može na drugom mestu opali šaran, brate, moguće, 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 možemo i da promenimo mesto. Nego da sačekamo čisto još malo. Znači, evo sad opet pada mrak, ovo je već drugi mrak u live-u, na pecanju. Znači, moramo sad, sad ćemo da promenimo, evo. Znači, preko noći ćemo promeniti mesto i tokom dana ćemo pecati na drugom mestu. Znači, čekat ćemo nešto zbiljnije. Tako da imam tri štapa, sad ću da krenem da pakujem štapove, pa da idemo na drugo mesto. Samo da udriješ jedno, evo. Evo, da vidite koliko smo napecali. Napecali smo 3 i onih 10, 13, 13 ulova. Znači, prodao sam još 10 komada. Znači, evo. Sad ćemo da vidimo. Ići ćemo odmah ovo da prodamo, zašto je skuplje izgleda. Skuplje, dobit će više para. Dobro. Ajmo sad. Mogli bi da kupimo i neke udice. Udice, obične. Dule, može pozdrav za mog mlađeg brata. Edvina. Može, brate, Edvine, pozdrav. Pozdrav, veliki od menadžera. Dobrodošao u stream. Ako gledaš sad sa burazirom. Pop, pop. Ajmo sad. Nije, nije, učinilo mi se. Učinilo mi se da trze ljudi. Ma, Dule legenda. Pozdrav, brate. Ajmo sad vidimo. Ajmo sad, krećemo s pakovanjem štapova. Znači, pakujemo štapove. Idemo na drugo mesto. Ovako. Spakovali smo i jedan. Vadimo ovaj dubinjak. Znači, opa, evo. To. Samo ovako da se vidi. Da vidite i vi. To. Opa, šta je ovo? A, zakačio sam. Brate, mili, nemoj samo da mi najlon pokidaš. A, da li realno, kako sam mogao da zakačim? Sad ću da probam, da. Ajde. To, to. Jedan ga mi plavak ne trza, dobro. Ajde bre, izvuci više štap, šta je ovo? Tako zvoraš dole, kupi kafe. Nemaš baš ribe, menje mesto. Da, da, menje mesto, evo sad ću. Tako je. Znači, vraćamo štap, opa, ovako, vadimo i ovaj štap. Idemo, sad ćemo da promenimo mesto, sad ćemo da nađemo nešto. Znači, evo ga, spakovali smo sve. Spakovali smo sve, idemo sad odmah da vidimo. Ne, ovo je, e da, fishing market. Tu mi treba. Znači, ovo, prodamo odmah. I ovo prodamo odmah, opa, i ovo prodamo odmah. Dobro. Dobro, idemo sad da kupimo udice rezervne. Rezervne udice. Da imamo, čisto da nam se nađe. Evo ga, to je ovde. Dobro, e sad da vidimo gde su rods. Čekaj, imamo ovako. Lines, to je najlon, da. Udice, klasik, eto. Dobro, kupit ćemo, samo da vidimo. E, vidite ovo. 2.50. Uzet ćemo tu jednu udicu i jednu ovu. Čisto da imamo. Šta mi još treba? Šta je ovo? Evo.
Dobro, jeo. Aha, da, tu sam jeo. Dobro. To, bre, napunili smo se. Napunili smo energiju, bre, idemo sada pecamo. Idemo sada pecamo, sad ćemo da nađemo mesto. Ja se nadam da vidite sve lijepo. Ma, vidi se, vidi se. Vidi se. Ne, nećemo ovdje, beži odatle. Beži odatle, što dalje. Idemo okolo negdje. Evo ga most, preko mosta ćemo. Gledaj, vidite kako je odrađeno ovo. Znači, op, op. Dobro. Idemo okolo vamo, tako je. Polako, samo ne žurimo nigde. Sad ćemo da nađemo mi mjesto. Znači, odavde. Dobro. Nećemo ovdje, ovdje je pre, ovdje je blizu. Sad ću da nađem ono mjesto gdje mi se otkačio. A to je možda s druge strane, da. S druge strane je to, ljudi. Sad ćemo da vidimo. Ajmo, palite like, ljudi, imamo na 30 lajkova, ljudi, niko ne lajkuje. Ko je lajkovao svakom učasniku, govorim za ove koji ne nisu lajkovao. E sad, ovako. Ovdje bi mogli pecati, a? Ovdje, ljudi, a? Ma da. Tako je. Ovdje ćemo. Ovdje ćemo da pecamo, ljudi. Pogledajte ovo. Opa, i mjesec se vidi, sve se vidi. Tako je. Ajmo sad, vadimo prvi štap. Prvi štap će biti dubinjak, odmah da ga, da se njega rešimo. Čekaj da imamo, šta ćemo od mamaca? Ne, bek. Dobro, mamac kukuruz, da, pick up. Ne, nije dobro, nije dobro. Ovo, znači, udicu moramo da stavimo ovu od, čekaj da vidimo koja je ona skuplja. Ja mislim da je ova. Ovo ćemo, ovo ćemo. E, pika, to. Da sam stavio kukuruz, sad ne znam da sam stavio kukuruz, moram da provjerim. Da ne zavacim prazan štap. E, nisam, a ovo za malo zavacim prazan štap, brate. Dobro, pika, pika. Ajmo sad. Tako. Opa. 17 metara. Daljine i sad... Dobro i... Otkačimo ga. Idemo malo nazad. Eto. Odlično. Evo, pogledajte kako je zabačen. Odlično, odlično. Morat ćemo samo da motrimo na njega. Da slučajno se ne uhvati nešto. E to. Sad gledajte ovo. Samo da vidim kako je zabacivanje ovdje. Aha. E, da ga oskačim. Dobro. Tu travu, ja mislim da može tu riba da trza. Sad, nisam siguran, ali vadimo i ovaj. Njega ćemo tu bliže. Ne može. Ne može, trava je. Ajde u ovu rupicu. Op. Ne može, nema dubine. Nema dubine tu, ljudi. E, ovdje ima. Ovdje ima, e, ovdje ćemo ga staviti. Dobro, odlično. Sad ću da premjestim i ovaj. Tako, opa, 11 gledalaca, pozdrav za sve. Dulej kupi ka... Aha, to sam pročitao, dobro, pročitao sam. Sad, ovo, ovaj, da zabacimo malo dalje. E. Tako, sad ću ga privučem ovdje, tačno iza trave, e, tu. Odlično, ljudi, pogledajte ovo. Kako sam ih poređao, bre, kao u stvarnosti. Samo da ga malo... E, to, pogledajte sad ovo. Kakav pregled imam. E, tako. Up! Nije valjda. Ali mi je ovaj trzao. Jest. Trzao mi dubinjak, ljudi. Nisam primetio.
Možda, može pozdrav, pozdrav Ilija, brate, dobrodošao u stream, opali lajk odmah. Idi, zaprati me na trovu, imam, imam ovaj, kako zove. Idemo, posle streamamo farming simulator na trovu, posle ovog streama. Hop, hop, ovo je ovde, a? Jeste, jeste. Ja mislim da je ova riba ovde, ljudi. Ne znam šta. Ajmo, palite lajk, ljudi, još 7 lajkova, da pređemo tih 30 lajkova. Ovaj dubinjak nešto trza, ljudi. Ja mislim da je tu riba. Nisam siguran. Op, op, evo ga opet. Opa! O, o, evo ga, tu je! Tu je, ljudi, riba. Tu je riba, ljudi! Opa, idemo, prva riba na dubinjaku, samo da mi ne pukne najlon. A nije, to je manje, manje, manje. Što je ovo? Aha, evo je. Koja je riba za? Crvena perka. Haha, vidite ovo. Što sad ne mogu da ju uzmem? Šta se desilo ljudi ovo? Zašto ne mogu da uzmem ovu ribu? Gledajte ovo, ljudi. Zašto ne mogu da pokupim ovu ribu? Upecao sam je, mislim, a... Au, da li je realno, brate? Da li neko zna, ljudi, a? Ne zna niko. Ajmo, palite svi like, ljudi. Palite like, sad vremena, streamamo. Ajmo da pređemo 40 lajkova. Bar 40 da pređem. Ajmo, sad ćemo da imamo. Znači imamo dva bloka i jedan dubinjak. A ova riba na obali... Glupo baš, glupo baš, znači zašto ne mogu da je uzmem. I meni se to desilo, ali nisam znao kako da je pokupim. Vrate, ni ja ne znam kako da je pokupim. Pogledaj ovo. Crven perka ima jedno 200 grama možda. Evo ga, svanjiva. Sad će da tuče na plovak šarani. Sad će šarani na plovak da tuku. Ali... Ajmo, ajmo. Može pozdrav Duli, cari. Pozdrav Ilija, brate, ovo. Ajmo, ajmo, znači mora da se uhvati neka veća, bre, neću ove sitne peca. Čekamo ga na tri štapa. Sva tri štapa su kukuruz, ljudi, sva tri štapa. Mora da udri nešto. Sad vremena već čekamo. Jeste, napecali smo 15-20 ulova, ali... Ne znam. Ne znam šta je pametno uraditi. Da li je dobro što smo promenili mesto? Ne trza ništa. Ništa baš. Valjda sam trebao odmah me redao, brate. Čim je
Čim je ovaj krenula ka plićaku da ide, ja sam trebao me redo da stanem. A ja ne znam ni kako da služim se sa me redom, brat. Sve je teško. Glava je ovatio 9 kila ribu, brat. 9 kila, glava je 5 avisa, ovaj, 5 kila 217, brat, grama, kilograma. Ajmo, ajmo, neka zatrza previše šta je ovo. Ajmo, ajmo, upalite like, ljudi! Upalite like. Primetio sam da nećete da lupate lajkove kad igram ovaj fishing. A kad igram farming simulator, onda idu lajkovi. Ne znam zašto to ljudi, a? Zašto? Ajmo sad. Drmne nešto. Čekaj ovako. Ova riba crkla. Nestala. Gle, pobjegla u vodu, sigurno. Nestala je riba, džabe se mi izvlačio. A ovo li ovde je mrtvo, ljudi, neće ništa. Neće ništa vratiti do riba. Ajmo, opali bar jedan šaks. Juče smo imali jednog što nam se otkačio veći, ne znam zašto neće. Nismo trebali da menjamo mesto. Nismo trebali. Trebali smo da ga čekamo tamo, tako i stvarnost isto. Čim promeniš mesto, nema tog ništa. Nikad ne menjaj mesto na pecanju. Tako i ja kad imam šarana. Kad pecam šarana, ja sam tu na to mesto sve da pecam. Kad ga ne pecam više, onda gotovo. Čekaj, nema ništa bolje nego kada se gleda Dule i uživa u hladovini. Brate, tako je. Tako je, baš tako. Najbolje. Samo da nema ovih komaraca, brate mili. Kad idem na pecanje, evo vidjet ćete klip kakav sam snimio. Gazio sam preko neke vode da idem do mesta. Znači, ne verujete šta sam spremao klip. Samo čekam drugi nastavak klipa da uhvatim nešto. I još mi izudara štap. Dok sam izašao iz šatora, otkače mi se i šaram. Izujedaju me komarci. Ne znate šta je gore. Znači, bilo je pakleno. Pakleno je bilo tad. Vidjet ćete polako klip na Dule Manager kanalu. Ajde, udari. Neće. Strašno, ljudi. Neće. Neće. Ma moram da imam noćno pecanje, ljudi, moram. Bravo, majstore, samo tako nastavi, imaš podršku. Hvala, Ilija, vrate. Moram da imam noćno pecanje, ja planiram sutra, kad bi otišao na noćno, pa da prenoćim do srede, vidjet ću. Ali, hoću da idem, komarci, čudo, pre neki dan sam bio na pecanju u Kragujevcu, na nekom kanalu, pojeli su me, vrate. Vrate, ti nemaš pojma, vidjet ćeš, oni se na kameri vide, kako idu u roju, jedan pored drugog, ja snimam klip, oni lete, znači to je roj, ljudi, roj, opa, istina, ljudi, roj komaraca, ne verujete, znači, op, a, brate, promašio sam. Luda, koliko imaš godina, brate, bravo, imam 22 godine. Ne znam, sam odgovorio malo pre nekom da imam 21 godinu. Ne znam, nisam ne razmišljao, možda ste me pitao. Jer pričam nešto drugo. Oj, stajem, gde sam stao, brate mi. Sad ne znam gde sam stao. Evo, vidite, prekinuo me. Čovjek, sad ne znam gde sam stao. 10 gledalaca, pozdrav svima. 23 punim u oktobru. 31. oktobra. Ajmo, izudaraj, dovoljno je da se vidi vrh ovog dubinjaka, kada udari, da znamo, tu smo odmah samo pre... Opa, eno da trzam, ovo je trzam. Oho,
Evo ga, evo ga. O, evo ga, tu je. A u, ljudi, nešto veće. Puklo sve. Ste videli ovo? A, jo, brate mili, da li realno ovo? Neću više ovako biti. Puklo, brate, ne mogu da verujem. Evo, vidite šta mi se dešava, znači ja ne mogu tako da radim. 0-4. Ali vidi to, najlon je 0-4. 11 kila vadi ribu i on mi pukne. A nek pukne štap, brate mili, nek pukne štap. Uzet ću ovaj plovac sad, crveni. Da li je realno, brate, samo se iznerviram. Tamo gde si snimao klip i vide komarci u roju. Da, ali taj klip još nije izašao, brate. Nije još izašao, ali izaći će polako. Izaći će polako, ne brini se ništa. A u, kako mi se odskačilo, brate. Samo da imam. Na metar 20 mi udari, na metar 20, da ste videli? A, sam pljunao. Znači, ne mogu da verujem, bre više. Zašto neće? Zašto? To sam baksu to. Znači, o, tako mi se odkačenju ljudi, znači, sad. Neće više da može tako. Ne mogu da verujem, brate. Dule, znaš ti gde je Srbobran, brate? Čuo sam. Čuo sam, brate, gde je. Nisam znao. Ajmo sad. Op, op, op. Ajmo sad ovako. Brate, da li je realno? Ovo je bio kapitalni ulov, ljudi, 100%. Na, zavljaju se tekni dubinjak, ali pravo. Dođi do dubinjaka. Aha. Evo ga. Zategnuto, hvala. Nisam znao da moram da... Mogu i ovako pored štapa da ga zategnu. Mislio sam da moram da ga uzmem u ruke. Eee, moji mi. A ste videli šta mi se odskačalo? Jednom dođu s rogom. Brate, nemam prevod, ja nemam kako da dođem do ovdje. Nemam ni para, tako da ništa od toga. Možda jednom prilikom, ako bude nekad bio u mogućnosti, hoću. Hoću, što da ne. Dobro, ajmo, ljudi, pozdrav za sve, dobrodošli u stream. Sad će da se kida. Mora nešto, je, kako nisam izvukao ribu, ja ne mogu da veram opet. Strašno, strašno. Pukne mi najlon 0.40. Udri mi nešto na plovak. Ajmo ljudi, upalite like, idemo, pređemo tih 30 lajkova, nemojte da moram da opet, da kažem. Ajmo, čekao sam je toliko, čekao i na kraju me zezne, vrate riba. Nemam da vjerujem. Ajmo, moramo da uhvatimo nešto. Trebao sam, ne, dobro je, odlično je dubinjak, neće da ga diram ništa. Opa, je li ti trzalo nešto? Nije, a bolji mi je ovaj plovak. Bolji mi je ovaj plovak nego ovaj. On je crven tamo, vidi se lepo, pregledan je. A ovaj ovde je beo. Pokido mi je plovak malo pre i sve. Znači, morao sam sve drugo. Propašću, znači, bankrotirat ću, koliko još imam? Još 9 ovih silvera, vrati mi. To nije ništa. Ja trebam da upecam kapitalnu ribu da bih ja imao da je prodam i da kupim neki privor. Koliko si zabacio štapa? 3, vrate, evo, vidiš 3. Ne možeš više od 3. Probaj da vraličaš. Vrate, bravo. Bravo. Podsjetio si me, samo da vidim, jel mi je taj štap? Nije. Ne mogu, taj štap mi je pukao.
Čekaj, cancel. Puku mi se taj šta, brat. Change. Gure. Aha. Ne znam ili mogu ja da veličam sa... Čekaj. Fishing rods. Aha. Pa ne mogu. Nema šanse, ljudi. Puku mi taj štap. Trenz gledoc. Pukao mi štap, ljudi, ja ne mogu s njim ništa više da radim. Moram da sakupljam pare za karp štapove. Znači, te silvere da kupim ovaj tri blizanca i da pecamo samo šarana na te velike štapove. Te dubinjake. Ajmo, koliko se bacio štapa, kaže, brate. Ajmo, pozdrav za svih trenis ljudi u četu, 14 tačnije. Dobrodošli svi u stream, opalite like, da pređemo 30 lajkova. Ajmo, upalite like i 6 lajkova, evo 15 ljudi, dobrodošli ljudi svi, posle idemo da igramo farming simulator na trovu. Evo ga i Savić, Nikola Savić, kaže, skontat ćeš vremenom. Gde ste bre, šta ima? Da li je realno, ajde opali bre više, koliko je čekam. I otkači mi se na kraju, polomi mi se. A sad, op. Tako. Odlično. Neću da diram oni tamo štap. Nemam potrebe. Sad ću baš da vidim kada će mi udriti. Baš me to zanima, iskreno mi zanima. Ko ribe ima najviše na Drini? Brate, ne znam, ne pecam ja tamo. Nenade, brate, dobrodošao u stream, ali stvarno ne znam, brate, gde ima. Ne znam koje ima ribe, brate, zašto ja pecam isključivo na Tamišu, Tisi i tako. Au, 16 ljudi, pozdrav veliki za sve, dobrodošli svi u stream. Moraš uzeti neki mikrofon, brate, moram, ali kad budem skupio donacije, brate, pre ništa ne mogu. Znači, ako budem skupio nešto donacije, vidiš tu ispod moje slike, evo, tu dole, ima, ali... Piše miš, mikrofon, slušalice, skupljen za donacije, znači za sva tri. Vidjet ću, ako budem skupio, kupit ću, ako ne, radim s ovim što imam, neću da... Čekaj, imam Milan, Milane, pozdrav, brate, Milan Jugović. Ajmo sad. Da li je realno, brate, sad ništa neće. Evo sad 16 ljudi, bar da se desi nešto, brate, ništa. Ljudi, je li ovo realno? Moram da vadim ovaj štab da ga zabacim opet. Tu mi se otkačio šaran malo pre. A šaran je bio 100% kapitalni ulog. Evo ovako. Opa. Vidimo. Dobro, evo sad približimo. Evo to. Ajmo sad. Odlično. Ajmo sad da izvadimo dubinjak. Moramo i dubinjak da izvadimo. Koja riba ima najviše? Ajmo sad. Tako. Ajde, vadi brže to malo. Brže. Sad će ljudi da krene da radi riba, a u 9 sati je mene čudi, ja još nisam upecao ribu. Tako. Sad ću probam ovako da bacim. Beži tamo, muva me napada ovdje. Dobro, sad spustim štap. Dobro, i sad na Z. Evo ga. To je to. To je to, ljudi. Evo ga, pregled je odavde. Na sve štapove. Sad se čeka nešto ovo. Luka Fishing, kupi mašinicu od 8 silvera, idi na... Dobro, treći štap i vrličaj na reci Windrugled. Aha. Ne mogu sad idem tamo, brate, sad ovde pecam.
Moramo da sačekamo da upecamo nešto ovde. Znači, moram da zaradim nešto. Imam 9 silvera, neću da kupim, brate, pa da se ispalim. Aj štap, štap mi isto treba, puko mi štap. Stavi zvonce na dubinjak. Brate, nemam zvonce, moram da idem do prodavnice da kupim onda. Polako, vidi mi ovako, pratim dubinjak, tako da ne može da mi umakne. Vidite da je u kadru. Oho! Oho! Abo! Daj bre, upali bre nešto, ja ne mogu se načudim, juče real life, nego pre nego što je pao mrak ovde, juče u igrici, mislim. Radila je riba tokom dana baš ekstra, udrala je non stop, sad neće ljudi, ne znam zašto, ne znam šta je problem. Gledaj, opet su 49 grama ribu. Ja još nisam opet su tako malo ribu, ali... E, eno ga. Oho. Opa. Daj bre, ne mogu da verujem bre. Na kukuruz. Strašno. Strašno. Samo me nervira. Lepo trza, zavuče plovak. Ja izvadim, ono nije lepo progutala. Kad ti pecaš, nijedna riba nije bezbedna. Tako je, sve su kritične. Svima zavisi život. Pa nije ljudi, puštam ih nekad, ne mogu sad non stop da ih pustim, moram nešto da donesem i kući, što je u meri. Što bi ovi moji kući kupovali ribu, što bi kupovali ribu kad ja mogu da je upecam i da je donesem? Lupa. Ako razmišljate tako. Kad će klip sa sušenjem mesa? Brate, neće, nemam više takav kontent, to će zimi biti. Zimi ću da, imam dobre ideje, znači zimi da snimim, znači neće biti pecanja zimi, ali ću da održavam kontent na, vidjet ćete kakav, znači neće ništa da otkrijem, na Dual Manager kanalu, vidjet ćete sve. Znači nešto dobro i humano, a bit će zabavno, vidjet ćete. Možeš da uzmeš mašinicu sa dubinjaka. Pa neću da vrličam ljudi, hoću da pecam, mislim ne vrličam, ja i ne vrličarim ovaj u stvarnosti, ono, ne volim baš tu vrstu pecanja. Samo da imamo, kad ide šaran u stvarnom životu, brate, od juna, znači ili u septembru ide dobro, u septembru se šaran dobro pokaže, ali pecat ću ga celo leto ima da ga pecam, znači morat će neka mrga da se upeca. Vidjet ćete, sad ću da kupim i štapove, ljudi, vidjet ćete, za jedno pola meseca, samo da mi stignu neke pare i kupujem štapove. Kupit ću dva štapa, daću 15.000 za dva štapa s mašinicama i idemo da pecamo, bre. Da imam pribor da izvučem većih šarana kad udarim. Zašto, dešavalo mi se, udri mi, pa ne mogu da ga izvučem, brate, mili, pokida mi sve. Kad će klip, dobro, samo da vidimo što je napisao Daniel, brat, juče sam na ono takmičenje upecao 27 kg ribe. 27.000 pojena, bravo, brate. Ali nije to to, brate, nije to to, kada ti pecaš na ribniku. Evo, veruj mi. Što neko ne napravi takmičenje na nekoj reci? Naprimer. Da se takmiče ljudi, naprimer, na Tamišu. Da to se napravi nešto.
organizacija se tako će ljudi natamišu, pa da vidimo ko će da ima više ribe. Ovi što su pecani na ribnjaku ili, na primjer, ja ću da dođem sa kineskim štapovima i zavacim i da vidimo ko će više napeca. A nije to, nije to tako kao što izgleda. Pa reka je bila, jeste reka, a? Gde si pecao? Na što si pecao? Kako ide Sharon u stvarnom životu? Dobro, na ti si plokaroš. Znači, ti si plokaroš, mogao sam. Da zaključam. Sve, tamo neđe. Bravo. Imam pop. Aha, to su ove podizači. Podizači. Te bojele su podizači. Vi to neće ništa da udri, ja ne vjerujem, brat. To su podizači. Pao sam crven. Budu za ovo šećerce. Aha! Pa ja isključivo pecam na šećerac na dlaku ili stari kukuruz. Znači, samo to. Samo to, nikako ne menjam ništa. Znači, nemam ja tu šta da... Ili kuvam nekad kukuruz, znači te tri opcije, ali više praktikujem šećerac na dlaci. Da li to Šaran voli? Šta? Pa, vrate, te podizače nikad nisam pecao šarana na to, ali to kada je prljavo dno, to kad je prljavo dno, to je dobro, zašto izdigne mamac ka gore, znači, lakše ga šara nađe, lakše ga usisa. Ali ovako, na tamiše, to nema potrebe za tim. To je dobro kada ima trave na dnu ili nešto. Ti podizači, pop-up, nahrani ribu. Vrate, nemam hrane, pusti me, ne znam gde leo, ne znam, trebam sad idem do prodavnice da kupim, za to vreme imam izudare i štapove, imam da padne mrak. Bolje ovako. Sada ćemo, evo još malo, opa, evo, 28 lajkova, ajmo upalite lajk, da pređemo tih 30 lajkova. Upalite lajk, ljudi. Šta je rod pod? Rod pod je štap, valjda, u igrici. U igrici i ovde u fishingu je rod pod štap. Mislim, štapovi se nalaze pod tim rod podom. Pa sam tako i zaključio, ne znam ovo. Nemam pojma. Slabo se ja doznajem u te nazive. Znači, ja samo kupim, brate, šta mi je dobro za oko i na to pecam i imam dobre rezultate. Znači, bitno je da ti oceniš koji je štap dobar za tebe, nije bitno kako se te štap zove. Nine 440 dinara. Svi like brzo, tako je, svi like. Ajmo svi like. Imam ja ovaj pop-up boiler. Pop-up boiler. Ajmo bre više, upecaj se nešto bre, ovo mrtvo mesto ljudi, od kad mi se otkačila ona riba, ništa. Ne vjerujem. Da li je realno? Da spakujem štapove, da menjam mjesto ljudi. Opa. Je li ovdje? Da, evo ga. Evo ga, ovdje trza ovaj. Otpušti, zateži na elan. Aha. Aha. To je tu onda. Ajmo samo još jednom da ga otpusti. Samo još jednom da ga otpusti da mu lupim kontru. Sigurno je rekla da ne idu tamo. Imaš ribu na dubinjaku? Da. Da, samo ne znam da li je tu. Mora da se javiš jednom da popusti i da zategne najlon. Zbog kontre. Da se nije spavio. Moram da sačekam lepo. Nemam zvonce zato, hoću da... Ajde bre više, nema me smaraš. Neće pa neće, ja ne veram. Imaš ribu na dubinjaku, kaže brat. Sad ćemo da vidimo.
Nije, nije ona tu. Sad ću da promenim mesto. Znači, na ovo mesto smo koliko već? Baš dugo. Tamo nam se otkačila neka velika riba, pokidala nam je sve, tamo gde sad pokazujem sa ovim, okom. Tamo. Sad moramo da menjamo mesto, moramo ljudi. Sad ćemo. Sad ćemo spakujemo štapove. Opa, ovdje ima valjda nešto. A? Ima, ima. Bar se tako meni čini. Nema, nema, ma to... E, za, probaj drugo mesto. Hoću, hoću, ja spakujem štapove samo. Tako, i ovo. Idemo. Idemo, idemo okolo jezera, znači nećemo se vraćamo na isto, nego idemo da tražimo nova mesta. Idemo da tražimo nova mesta, znači, otprilike koliko... Probaj drugo, otprilike koliko sati? Čekaj da idemo, opa, vidi ovo drvo kako je. Ekstra, ekstra, e, ovde ćemo. Ovde, ovde ljudi, ovde ćemo, ovde ćemo. Znači, dubinja kladimo, dobro, to sve spremno, pikap. Znači, odavde. Ovako. To. Dobro. Znači, sad nulu stisnemo. E, to, da ga zategnemo. Što neće? To, ajmo. Odlično, zategli smo. E sad, idemo, uzimamo drugi štap, lovak, pick up, pick up, pick up. E, ovde ćemo u sredinu, znači jedan mali, e, ovamo ćemo veliki. Gledajte sad ovo. Opa. To, e sad ga privučamo, vidite ovo. Ovde ćemo ga privučamo, ovako. Op, op, e, to. Šta, nije valjda nema dubinu. Nema dubinu, ljudi, moramo da smanjimo. Znači, 1,20 m je bilo, ovde ćemo metar da stavimo. Evo, ravno metar. Ovako. E, tako. E, to. E, sad samo da ga spustimo. E, tako, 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 tako. I još jedan štap. To je bambus. I njega na kukuruz. E, to. Ajmo sad. Bambu, bambu. Sad ćemo vidimo koja je dubina ovde. Znači na metar. Mora metar dubina. Tako je, e. A, nema dubine, brate mili. Opa, 17 gledalca, da li realno? Dobrodošli ljudi svi. Evo, probamo, zabacujemo štapove, da vidimo koji je najbolji. E, sad, ovako. Da, spustimo, opa. To bre, to, e, sad čekamo pravi udarac. Sad čekamo pravi udarac, mora, sad, sad moramo šaksa da uvatimo bre. Moramo, 19 gledalca, moramo šaksa da uvatimo bre, ljudi. A ovo grme komentare, pozdrav dole, pozdrav Nikola, brate. Loco Fishing, ja juče bio na Karašu, jedva bela, može da se upeca. Brate, je li velika voda? Aj mi reci sad samo, je li velika voda? Evo ga Steva, brate. Kaže, duo, ja sam na toj igrici 26. level, imam 3 štapa za šarana, baš, i 3 šaranske mašine. Brate, baš treba silvera za to. Ja igram evo već 3 dana sad ovo i mislim to da ne, dobra je, dobra je igrica. Dobra je igrica, polako, znači, pecam ribu, zarađujem silvere i ja isto imam plan da kupim 3 štapa i 3 šaranske mašinice. Samo što treba tu vremena, treba vremena, mora se igrati to svaki dan da bi se zaradile te pare. Znači, bilo 20 gledalaca, brate, 19 gledalaca. Ajmo, opalite like, ljudi, svi. Opalite like da pređemo 30 lajkova, još nismo prešli, brate. Još nismo prešli lajkova.
Znači, moramo da pređemo. Dule, imam Farming Simulator premium. Bravo. Bravo. Ovo, idemo posle, da, idemo posle na Trovo, da vam kažem. Idemo na Trovo, da igramo Farming Simulator. Zato idite, imate pinovan link. Pinovan komentar, znači link, komentar. Manager Game piše i kliknite na to, idite, zapratite me tamo. I posle idemo da igramo... Opa, je li ovo trzo? I posle idemo da igramo tamo Farming Simulator. Igrat ćemo ga tamo 1-2-3 sata, vidjet ćemo kako budemo bili raspoloženi. Tako da, sad ćemo da vidimo. A, da li realno da nigde neće da radi riba? Brate, ovde kod trave treba da tuče, da ubija. A metra dubina, evo, normalno stoji plovak. Dobro, ajde, to je na dnu, tako i treba. Da je na dnu ovaj mamac. Za veću ribu, ako očekamo, napravi server da igramo zajedno. Brate, kako se pravi server? Ne znam, brate, ne znam. Ja se toliko ne doznajem igrice. Igram ovo iz zabave. Sa vama. Ajde, ovako stavim, evo to. To, da se vidi ovako sve dobro. Vidi se, vidi se! Upalite lajk, ajmo još 2 lajka, bre, da pređemo tih 30. Nemojte da se sramotimo. Bravo, majstore. Bravo, Ilija, brate. Pozdrav, veliki pozdrav. Ajmo na prvi server, kaže. Ajde, bre, hoće li udariti nešto? Nešto samo. Evo, ovim igra, on je na bambusu plok, ali ne znam sad šta je. Preće na dubinjak da mi opali nego na plok. To je sigurno. Ideš na multiplayer i napraviš. Aha! Pala je voda. Pala je voda, jeste, a? Luka! Jel' baš pala voda? Haha! Ljudi, bit će šarana u klipovima. Dule menadžer zna caku. Bit će šarana. Jel' opala stvarno voda? Ide, Luka Fishing, brate, jel' opala stvarno voda ovaj... Koliko je opala, to me zanima. Da li se vratila u korito? I da li je opala metar dva? I da li ima komarca, Luka? Komaraca ili ima? To mi isto od velikog značaja informacija. Napiši mi to sve u jednoj poruci. Ako možeš. A, ne vredi ovako, ja ne mogu da verujem. Šta se dešava s ovim? Ne. Ajde sad. Tako i ovako. Tako. Dobro. Pa, vidi se ploča ispod mosta sa čenčanske strane. Imaj koliko hoćeš, a ovo. Koliko dugo se baviš pecanjem? Može, pozdrav, Ilija. Pozdrav! Pozdravljam te već neki put. Bavim se dugo, brat. Svoje 7. godine, tako. Ajmo sad ovako, pa ću smanjim dubinu. Ne vredi ovde ovako. Evo ovako, 72. To. Ja mislim da je ovo dobro. Tako. Odlično. Znači, ovamo je metra dubina, ovamo je 70. Sad ćemo da vidimo. Da li će se javiti nešto u lakvanjima? Kako se na dubinjak ne javlja, ništa, nije mi jasno. Da li realno, bre? Opala je voda, znači... Komaraca ima, dobro, nisu komarci problem. Opa, evo ga. Evo ga dubinjak.
Ajmo sad. Evo ga. Opa! Opa, Vuče! Ljudi, nešto je vamo. Opa! Šta je ovo? 532 grama. Opa, ljudi! Sve je bojilo na dubinjaku. Pogledaj šta sam upecao na kukuruzu. Tenah. Šta je ovo, brate? Pogledaj to. Ste videli, a? Linjak, a? Linjak. Da, on ima četiri praja dole. E, jesam u stvari, upecao sam to kad sam bio mali, brate, ali nisam znao da se zove linjak. Jer bilo mi je čudno ribu, ono, odakle ribi, brate, četiri praja. Dole. A sad je više nema. Mislim, sad slabo ima. Eto. Zategli smo. E, ovdje mi je trzao plovak, brate mi. Jest. U lukvanjima je bio. Nemoj da držiš max kočnicu, stavi na 29. To ti je vrsta šarana. Pa vidim liči, brate, samo što nema brko. Čekaj, evo, sad ćemo bio na 29. 29, evo ga, stavimo, vratimo. I zategnemo. Eto. Jel se javlja ovdje nešto? Ne. Dobro, eto, videli ste, upecali smo jedno bar. Ako ti je na maks, može da pukne. Ako dođe veća riba. Puklo mi je, desilo mi se, bilo mi je na maksu. Veća riba došla, vrate, pokila mi ceo štap. A, tu. Dobro. Ovako. Ode u plićaku, ko da nema ribe, vrate. Ja ne verujem. A. Sad ćemo da vidimo. To ti je vrsta šarana. Dobro, ajmo ljudi, lajkujte stream da pređemo 30 lajkova. Ajmo, da pređemo stream, ljudi, da pređemo 30 lajkova, ljudi, lajkujte svi stream. Evo, sa 35 lajkova ja ću biti srećan. Ajmo. Ajmo za 12 minuta, kraj streama, da znate. Pa ćemo ići na trova da igramo Farming Simulator, evo ga trza. Evo ga, aha. Ajde, ajde. Vi to, plovak. Sad neću da izgubim, vrati, mili, nije trzao na plovak odavno, ovo je neka veća, sigurno. Ajmo. Ajde. Ljudi, lajkujte klip. Lajkujte stream, ja klip. Op. Ajde. Ajde bre, opali ga bre, više. Evo ga. Op. Evo je, tu je. Menadžer je udario kontru. Op, ajde, ovo je dobra. 624 grama, baba. Haha! Dobro, sad otkačimo, čekaj. Sad otkačimo. Idemo, ovaj štap. Dobro, op. A ovo trza na dubinjak? Ne. Ne trzno, gled, kerovi laju napolje, brate mi. Da, šaran ide na bojlu bolje, brate. To kod mene, na mojim vodama, nije tako. Svi znaju da šaran ide na kukuruz, ovdje kod nas, na divljim vodama.
na kukuruz i na ništa drugo. I nije na što drugo. Ajmo, palite like. Evo ga, 30 lajkova. Ajmo probamo do 35 lajkova. Do 35 lajkova za 10 minuta gasim stream, ljudi. Opalite svi like. Ajmo. Možete vi to. Možete vi to, opalite svi stream. Opalite svi like. A ovdje u travu neće na ovaj bambus ništa. Neće na bambura ništa. Na bambus. Na bambus neće ništa, ale, ale. Ja ga Dušan. Menedžer, imam dobro mjesto u Dunav, Tisa, Dunav. Gdje sam pecao velike šarane, ako si zainteresovan, reci. Brate, opa, trzam je ovdje. Nisam zainteresovan, brate, zašto to mi je jako daleko i ja na Tamišu imam svoja mjesta. Koja? Neću više govoriti nikome i gledat ću u klipovima da što više izbjegavam da govorim gdje je to mjesto, zato što, znate šta mi se desilo? Evo, sad ću vam reći. Ja hranim mjesto nedjelju dana. I dobro, ne izbacujem klip, evo, upecam ribu i izbacim klip. Ja sam hranio to mjesto. Ceo Tamiš, znači, nisam pokazivao u klipovima da sam ga hranio. Znači, ceo Tamiš, prazna mjesta. To mjesto je zabačeno. I ja snimim klip, izbacim sutra ujutru, dođem u 6 sati i zauzim to mjesto. Ja ne znam šta je taj lik radio da on kampuje ili nešto. Uzeli baš na moje mjesto, znači 1000 mjesta ima pored i on baš na moje mjesto došao da peca. Baš na moje mjesto došao. I odem odatle i upecam, dobro imao sam, prošao sam dobro, upecao sam još 4 šarana. To je bilo kada sam ono pecao šarane na Karašu. Znači strašno šta ljudi radi. Znači, baš hoće na moje mjesto dođe i planira da će uhvatiti tu neku veću ribu. Nećeš tako upecati. Nećeš tako upecati, zašto ne znaš. Dušene, brate, hvala ti na ponudi, brate, ali ne mogu. Ne mogu, stvarno nemam prevoz, nemam kako da dođem i... Treba i para za to. Opa! Treba svašta, brate. Opa, evo, Lego plova, brate. U kakvim si odnosima? U nikakvim odnosima, nema mi pitaš više za njega. Ajmo sad vidimo, to ti je divlja voda, Šaran tamo nikad nije video bojlu. Da, baš tako vrat. Aha, evo ga, evo ovaj. Evo ga, ulokvanje trza, ljudi. Ulokvanje. Opa. Opa, evo ga, tu je. Tu je. Dobar, 182 grama. Ajmo sad ovako, op. E, tu. Znači, nula, to. Odlično, čekam. Sad čekam, ne da vidimo što kažete. Također, menadžeru, hvala na odgovoru. Brate, ono, da imam prevoz, ja bi išao svugde, ono, snimao bi klipove sa pecarošima, na primjer, koji me gledaju, koji vole, koji me podržavaju. I to, išao bih, pravi bi content ekstra. Znači, mnogo ljudi mi traži to da dođem u njihova mjesta i da pecamo zajedno, ali šalju mi poruke. Ali nisam u mogućnosti toj. Kada budem bio, ako budem bio nekad, ako budem zaradio nešto i priuštio sebi automobil i da položim, onda će biti ekstra. Onda ćemo imati sve i svašta. Polako samo. Sve i svašta ćete imati da vidite. Sad da vidimo da li će dopali nešto. Op. Ovako, ovako. E, sad. Čekamo, evo ga, sad će da padne mrak. Znao sam. Znao sam, ljudi. Sad će da padne mrak. I taman će da se gasi stream. Ajmo, palite like, idemo na 40 lajkova. Maj na 35, nećemo stići, evo, za 5 minuta gasim stream ovaj i vidimo se posle na trovu.
Vidimo, kad ugasim stream, vidimo se na trovu, tačno ono, za jedno 15 minuta. Za jedno 10-15 minuta i igramo Farming Simulator. Ja mislim da to okej. Ajde bre, upet, evo ga, evo ga. Op, op. Op, op. Op, op. Beži tamo, muome napada, sada trza mi ovo. Otvorio sam prozor slučajno. Pokidao mi se komarnik i ušli mi muve. Ne mogu da veram. Ajmo sad. Ajmo sad, upali. Ajde. Šta je sad ovo? Au. Ma da, sad mi oba trzaju, ma ne mogu da verujem, brate. Bravo. Bravo, ja ne mogu da verujem, sad ću sve ribe da izgubim. I dubinjak mi je trzao, ljudi. Ne mogu da verujem, jeste videli ovo? Valjda će sad neka riba da opali veća. Vidite, valjda, vidite, vidite. I dubinjak mi je trzao. Opa, evo ga subscriber, evo ga subscriber! Stefan Ant... Ačimović, aha! Stefan Ačimović, treba... Treba svakog da dovedeš da ti po... Aha, dobro, čekaj, imamo... Šta kaže Dušan, hvala takođe, menadžer, dobro. Stanko, Stanko, vrati mi. Ačimović. Ačimović, pozdrav, brate, gde si? Čekaj, imam. Ajmo, ajmo. A gde je Stanko, Stanko? Stanko ne može na plog da uhvati nešto. Au, da li, realno, ne mogu da stignem, ljudi, jedan da trza već onaj. Au, nisam vidio ko mi se sabao, brate mir. Ajmo sad. Ajmo. Sad ćemo da imamo. Ljudi, ajmo mi napišite ko se sabao, da pozdravim. Evo ga, čekaj. Joksa, Joksa, brate, hvala ti na subu, dobrodošao. Stanko Kornjače, vata. Ma da, Stanko, Stanko je... Stanko je lud lik u pozitivnom smislu, mislim. Legenda. Ajmo. Ajmo, pali ga više, bre, nemoj, trza mi tu 5 minuta, da li je realno ovo, ne mogu ovako da čekam. Ne mogu ovako da čekam. Ajde, ajde, pogledajte kako ga zavlači, uvati se. Gle, i onaj mi trza, ja ne mogu da stignem, ljudi. Ja ne mogu da stignem, koji ću pre stranu. Au, pogledajte ovo, sad i samo fali dubinjak da krenem i trese i to je to. I ja sam se subao. Aha, RT, brate, hvala ti. Joki. RT, Joki, brate, hvala ti na subu. Dobrodošao, dobrodošao, brate. Izvinite, ljudi. Ko, znači, čuo se dve notifikacije suba. Opa, čekaj. O, o, nije ovde. Ne mogu da verujem, sad gubim ribu ovako, zašto žurim. Ne mogu da verujem. Ne mogu da verujem. Evo i ovde trza. Ajde, uhvati se tu, gledaj, trza, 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 a neće se uhvati. Što ne staviš dubinu zvonce, iako ti vuče, čućeš. A, pa vidim kada najlon popušta. Svetlo mi je... Vidiš da mi baca svetlo na taj najlon, pa... Trebam da idem do šopa, a sad ću da završim ovaj stream, tako da... Op, op, ajde! Go neće! Opa, evo je, tu je bre riba, evo je bre ljudi. Opa, baba, baba! Baba, evo je, 422 grama, idemo bre! A jebi ga, nije se zakačila lepo, ali ova jeste, brate. Evo ga, evo ga, dubinjak.
Evo ga, još jedan sub, brate mili, ali dolazite, svaka čast. Evo ga Dubinjak, Trzo, evo ga, evo ga. Evo ga, op. Opa, evo je, ljudi, au! Opa. Au, ljudi, ovdje meče neka. Au. Ova je dobra, brate, vidi ovo. Ne mogu da prođem ovdje. Au, ljudi, neka dobra riba. Uvatila se neka veća, ljudi. Ajde, umori je. Au, opalila je neka veća, ljudi, ovo nije mala. Ajde, samo da izvučem, brate, mili. Da vidim kakva je. Ajmo, ljudi, povećaj na 29, a? Evo ga, trzaj mi plovak, pogledajte ovo. Ne, pući će ovako. Pući će ovako. Au, i plovak mi se uvatio, ljudi, ja ne verujem, bre. Gledajte, vidite kako riba radi. Polako, vuci. Au, gledajte, vidite, zagnjurio plovak. Opa, evo, nije veća, nije veća. Nije veća, čim sam ja ovako lako izvukao. Šandor, bre, šandor! Šandor, idemo, bre! Kilo i 130! Idemo, bre, kilo i 130 grama! Idemo, bre! Šarančina je pala! Šarančina je pala, ljudi! Šarančina je pala! Zabacujemo opet, ko kaže da neće šaran? A ovo, gdje sam ja zabacio? Šarančina je pala, ljudi, šarančina je pala, idemo! Šandor je opalio, bre! Ajmo lajkove, derite lajkove sad! Opa, šta sam ovo radio? Nije valjda sam zakačio. Zakačio sam 100%. Nisam, dobro. Šandor je upalio! Ja sam upecao šarana, 14 kg. Dobro je, brate, za početak. Za početak, evo, ovo mi je najveća riba. Imao sam, kako zove to, crvenperku sam imao kilo i 100. Kilo i 92 grama, ali ovo je, opa, ovako će, gledajte se ovo. Tako, i sad stavimo samo ovdje, i zategnemo. Šandor je opalio, Šandor je opalio. Koji si ti level, brate, pa 7 valjda, viš da, ne znam, valjda je to level. Aha, ovdje riba. Nije. Nije, ali dobro je, dobro je, dobro je, znači kidamo ljudi. Ajmo sad, zabaci ga ovdje, to. Dobro, otkači. Pa ja mislim da je to ljudi, ajmo, opalite još jedan like da bude 35 lajkova, pa šta bude bit će. Ja, gdje si Dule, gdje si Željko, brate? Spašavaj, upaljuj like, pa idemo na troll. O, izvadio sam šarana, evo, pogledajte, ljudi. Tu je Šandor, znači, pogledajte ga, kakav je. Haha, Šandor je opalio me, kako je zveknuo. Odlično, odlično, zadovoljan sam baš. Sa ulovom, nije nešto, ali dobro je to. Ajmo ovdje da ga zavacimo, opa. E, tu, odlično, odlično, ne treba ništa bolje. Ništa bolje, sad ćemo da imamo. Vidite da može i bez zvonce. Evo lajko sam. E, to, brate, 35 lajkova. Tako je, brate, moj Željko. Idemo poslije na trovo, da znate, ljudi, idemo na trovo. Kad budem sad ugasio live na YouTube-u, sad ću ga ugasiti za 2-3 minuta, samo da izvučem još jednu ribu. Kad ga ugasim, za 10 minuta sam live na trovu, imate link, idite, pređite i sačekajte me tamo. Kad budem ugasio na YouTube-u, sačekajte me tamo, ostavite upaljenu stranicu i pisat će vam offline, ali bit ću online za 10 minuta, tako da samo će vam se slika stvoriti, upalit će vam se stream. Ništa ne trebate više da radite. Sad, ajmo, bre.
Kakav doktor, bre, Šarana, Šarana, bre, deremo. Kako izgrmeo stream, ljudi, konstantno me je gledalo 10 ljudi, znači, konstantno. Ekstra, ekstra smo prošli. Ekstra smo prošli sa ovim streamom. Zadovoljno sam iskreno, nema veze što imamo 36 lajkova, ali dobar mi je ono, dobar je stream. Zadovoljno sam iskreno, idemo sad na trova da iskidamo i tamo. A tamo ćemo Farming Simulator igrati, tako da znate. Farming Simulator je na trovu. Tako da se zna. Ajmo sad, čekamo ulov neki veći. Da se sakrim ja ovdje, a? Ovako se sakrim, da ga čekam, da ga iznenadim, ljudi. Da ga iznenadim. Opa. Ajde, ajde, nešto bar da udari sad. Može opet dubinjak, što da ne. Idemo odmah da prodamo ribe, da, prodat ćemo i ribe sad. Samo da spakujem štapove, znači još jednu ribu uhvatimo i spakujemo sve štapove. I onda ćemo nastaviti pecanje sutra u streamu. Sutra ćemo isto streamujemo fishing, tako da znate. Gle, otišli ljudi, možda su mislili odmah da idem, brat. Ajmo. Ajmo da izvadimo u stvari štapove, spakujemo i da završamo stream. Spakujemo ovaj. Ma ne treba. I ovaj spakujemo. Sad imamo ovaj ovdje, ali trze, ali ne trze. Ma da, vadimo i ovaj. I ovaj vadimo. Ajmo ljudi, idemo, 37 lajkova, opa, hvala vam svima. Idemo sada da prodamo, da vidimo koliko ćemo dobiti. To je to. Idemo sad ljudi pravac u prodavnicu. Samo da gas. Trčimo kroz ovo. Kroz ovo žbunje ovdje. Pored drveća, pored vode. Do slobode. Glupo je što ne može da suđe, na primjer. Da suđe u vodu malo, onako, da zagazim. Bar u pličak. Evo, lajko sam. Hvala, brate Stefane. Idemo. Ajmo probamo još 3 lajka, tamo dok ne prodamo ovo. Ajmo, palite lajk ljudi. Da probamo još 3 lajka. Još 3 lajka da izravnamo na 40. Jel možemo to? Jel možemo, šta mislite, jel možemo mi to? Ajmo ovdje, sad trebam preko mostića di imam. A čak idemo ovako. Opa. Ovdje. To. Idemo okolo. A dobro, nema veze ako ne može, brate. Bar smo probali. Tako. Opa. To je to, evo. Idemo sad da prodamo što pre ovu ribu. To je to. To je to, ljudi, to je to. Za 10 minuta... Do 15 minuta sam live na trovu, tako da znate. Idemo ovako, opa, gdje da vidimo sad Šandor? A, samo 0.6! Da li je realno tako malo za njega? Gle, za ove manje dobijem više, bre. Vidi ovo, ja 69 ovdje dobijem. Gle, za ovog 0.15. Strašno. Stvarno strašno. E, to bi bilo to ljudi. To bi bilo to ljudi za ovaj stream. Ako vam se svidio, lajkujte. Znači, danas 37 lajkova, ja mislim da je u redu, nema veze. Znači, lajkujte, pretplatite se na kanal.
Lajkujte sve ostale prošle streamove, pogledajte moj kanal Dule Manager, idite na Trovo, imate link u deskripciji, a imate sad i pinovanu četu, idite, sačekajte me tamo, za 20 minuta sam live, a mi se vidimo u nekom od sledećih streamova, hvala vam što ste me gledali, vidimo se za nekih 15-20 minuta na Trovu. Sačekajte me tamo, uđite na link, ćao!